Ovo je knjiga Drogirano panonsko govedo Nenad Čanak. Tu sam gde sam, to sam što sam i ja od toga oduzet Neke stvari još u životu nisi naučio, a mnogo si godina strpao u tu mešinu. Da se mozak razvija, samo ti se stomak razvija. Tako je. Ovo je uplakana riđa beštija Dragan Đilas. Ustaška profuknjača Sonja Biserko. To se ne dešava sad prvi put, to se dešavalo uzad pre godinu dana i 2 godine. Ja, na primjer, te stvari ne zaboravim. Žuto govno u dišućem letu Borko Stefanović. Razumemo se, naravno, pa čekajte, pa vi znate najbolje. Pa da. Dakle, to odmah da kažem, barem svi sa kojima sam ja razgovarao, s mnogima sam pričao. Ovo je ustaškuću zveknuti Nanu Mariniki Čobanu. Marinika Tepić, kurac na biciklu. Hvala vam najlepše. Ovo je fašisoidni ljotićevski jurišnik Boško Obradović. Pre svega, to je tačno. Mi se spremamo da dođemo na vlast. Stani bre, što si tako nestrpljiv? Ti kao star čovek. Treba da budeš strpljiv. Ustaška kurva Aleksandra Jerkov. Kao ustašku? Pa da. Ne. Da. Pa čini mi se ovaj put da. Pa da. NATO picajzla Jelena Milić. Evo ti picajzlik, stavi ga na, da ne kažem šta, a evo donosi ti knjigu picajzlama. Pogledaj knjigu, pogledaj reference, pogledaj A fusnike. ja odmah udarim knjigom u glavu i ko preživi, preživi.